To je pitanje od značaja za ljude kojima je imovina oteta. To je izgledalo tako što su komunisti 1944. godine upali i dušmanski se obračunavali sa sobstvenim stanovništvom. Posebno su im u oko upadali imućni preduzetnici, imućni poljoprivrednici, njima su kuće konfiskovane, njima je imovina oduzimana, pa ste imali situaciju u Knez Mihajlovoj gde postoje obućarska radnja 300 godina unazad ili 100, nebitno je, i onda 5-10 generacija je to razrađivalo, onda oni dođu i pokupi i kažu to više nije tvoj, izbacite ljude na ulici. Jel treba Evropska unija da nam kaže da je to civilizacijska obaveza ili ti mi to sami mora da shvatimo? Jel mi možemo da shvatimo da imamo dijasporu kao jedan ogroman neiskorišteni potencijal ove zemlje? Nažalost, nama gotovo više Srba živi vani nego ovde. I mesto da te ljude privolimo na neki način da učestvuju u političkom životu Srbije, pa da im dozvolimo što je bio predlog Pokreta obnove Kraljevine Srbije i što ćemo mi uraditi kad budemo u prilici, da tim ljudima dozvolimo da imaju određen broj mesta u parlamentu, barem 10, pa da im dozvolimo da biraju ministra dijaspore kako bi s njim bolje sarađivali, pa da im dozvolimo da uđu ovde da zapošljavaju makar po jednakim uslovima koje imaju stranci. Stranci imaju neverovatne uslove ovde za zapošljavanje radnika, a po tim uslovima svako od nas može bude preduzetnik, date mu 10.000 evra po zaposlenom stanovniku, to su neverovatne novce. A naš domaći privrednik kad pokuša da otvori neko preduzeće za samozapošljavanje dobije 200.000 dinara sa kojim on može da kupi par cipela ili ne znam nije. Dakle, mi smo potpuno, jedna neverovatna situacija je postavljena u Srbiji, da svi imaju prava ovde sem nas samih. I to samo iz jednog razloga što oni mogu da se pogode sa tim firmama, kažu daj ćeš mi toliki procenat, izvoli uđi u tržište. I tako država Srbije ovde nažalost funkcioniše. Mi smo svoju sobstvenu državu uhapsili, svoj sobstveni narod smo uhapsili, držimo ih kao taoce i zato ljudi odavde i odlaze. A niko prstom ne mrda. Jedan od isto naših programskih načela jeste poljoprivreda. Kako da podignemo tu poljoprivredu? Kako da tom srpskom seljaku vratimo dostojanstvo? Kako da prvo sačuvamo ono malo seljaka što imamo na selu uopšte? Jer mi njih teramo sa ovim, malina je, posadi malinu, pa jedne godine će ti biti 2 evra, a već sljedeće godine pola evra. I šta će taj čovjek da radi u jednom situaciji, posle 2-3 godine doći će i pokosit će to sve. Onda, dakle, jednostavno, samo se domaćinski treba ponašati prema njima. Sesti s njima, s tim predstavnicima seljaka, dati minimalnu cenu otkupa, kao pošto postoji u svim kraljevinama. To postoji i u Španiji, to postoji i u Švedskoj. Dakle, postoji nešto što se zove minimalna cena otkupa. I taj seljak, kad poseje neki proizvod, on zna koliko će minimalno koštati. A nikad ne košta minimalno. Uvek košta barem za 10-20% više. I on ukalkuliše i zna čime će se baviti te sezone. Ovde ne, posijete, pa ako prodate, prodate. Pšenica 17 dinara, pa ko će da radi za te novce? Dakle, mi smo potpuno svoje selo obespravili. E ono što ćemo mi uraditi kada budemo dobili priliku da to radimo, to je upravo to, da odemo da sednemo s tim seljacima, da obiđemo prvo svaki zaseok u ovoj zemlji što mi sada radimo i da porazgovaramo s tim ljudima, da vidimo kako nađemo rešenja, da prvo sačuvamo ovo ljudi što ima, pa onda da pokušamo i da raznim podsticajima vratimo određen broj ljudi na selo. Ekonomija je isto jedan od problema. Ja sam sad naveo kako to funkcioniše. Strance sponzorišemo, subvencionišemo, naše tlačimo i ne damo im da dišu. Takvi su nameti. Kakva je to država u kojoj se porez u jednoj godini poveća 300%? Pa to nije normalna situacija. I najposle, isto jedno od programskih načela naših jeste otvaranje dosije. Da otvorimo tu knjigu zločina i smrti, da vidimo ko je šta u ovoj zemlji radio 1944. godine, da se pogledamo u oči, bit će tu raznih situacija i ekscesa, ali Bože moj, to mora da se desi. Postoji jedan nemački film, skoro je snimljen, Životi drugih se zove, gde je jedan čovek koji je bio praćen i koji je bio i životno ugrožen, žena mu je stradala i tako dalje, nakon pada Berlinskog zida i oslobođenja istočne Nemačke, odnosno ujedinjenja, otišao u Štazi, uzeo svoj dosije, pogledao ga, dakle sve je dobio crno na belo, koga je pratio, ništa on tu nikakvom osvetom nije žudio, čak je tom čoveku i knjigu posvetio. Samo je hteo da zna. Hteo je da zna, a ovde je istina zablindirana i drži se u sefuru. Biće prilike, ja sam ubeđena da o tome sa građanima Knjaževca i građanima Srbije razgovarate tokom predizborne kampanje. I samo za kraj još jedno pitanje, da li vam odgovara ovaj cenzus o kome se priča od 3%? Pa evo, odgovorit ćemo na ovaj način. Mi smo jedna od prvih stranaka koja je obelodanila da će sama izaći na izbore. To je bilo previše od godinu dana. Tad je cenzus bio 5%. Ono što hoću da kažem suštinski jeste da nas taj cenzus ne interesuje. Da li je to za demokratiju dobro? Jeste. Da li, mi smo odmah sugerisali saopštenjem jednim da je dobro da postoji cenzus od 3%, ali da za koalicije bude 5%, kako se ne bi okrupnjavalo tu kuso i repato i prebacilo tih 3%, onda u parlamentu imali neke ljude koji niko ne zna ni ko su.
jer lako je kupiti cenzus, nažalost, od 3%, ali nas to suštinski kao stranku ne dotiče. Da li je tajming dobar? Naravno da nije. Ko menja mesec dana ili dva pred izbor, izborni zakon, to je suludo i samo po sebi je vrlo upitno i etički i moralno i sa bilo kog drugog aspekta. A nas kao stranku, iskreno da vam kažem, uopšte ne zanima cenzus, da li je 3 ili 5%, potpuno nam je sve jedno, jer mi da bismo ovu ideju afirmisali i da bismo je vratili tamo gde je mesto i da bismo obnovili Kraljevinu, mi očekujemo barem dvocifren rezultat. Tako da je za nas, što se tiče nas kao stranke, potpuno svejedno da li je 3 ili 5%, mi ćemo dati sve od sebe da napravimo jedan ozbiljan dvocifren rezultat, napravimo ozbiljan jedan poslanički klub s kojim ćemo posle izbora tu ideju predstaviti u parlamentu na jedan ozbiljan način. Taj će poslanički klub činiti mnogi intelektualci i pokušati da u jednom vrlo kratkom vremenskom periodu dođemo u situaciju da obnovimo Kraljevinu.